Pa evo, mislim da smo se dobro pripremili na utakmicu protiv Domžala, znamo da će biti teška utakmica, tvrda, da su jako kvalitetan protivnik, ali mi smo se pripremili na njih i idemo tam pokazati što znamo, kako igramo nogomet i odigrati što bolju utakmicu. Dario, v prejšnji sezoni 4 obračuni z Domžalčani, eden se je končal brez zadetkov, na preostalih 3 si zatresel mrežo našega današnjega nasprotnika. Izgleda, da ti Domžale ležijo. Pa ne opterećujem se previše time, nisam ni znao tu informaciju, ali ja pokušavam dati najbolje od sebe što mogu na terenu. Idemo odigrati onako kako znamo i izboriti se, probati uzeti sva 3 boda, ako ne odigrati najbolje što znamo i rezultat će pokazati.